ali sada kada mi je najteže, ne idi od mene. Ja tebe volim, malena, ej. Ovo nije prvi put da me napuštaš, da nađeš drugog dečka da se zabavljaš. A ja volim te, ne mogu bez tebe, zato ćutim i trpim sve. Kad malo nerviraš se, želiš da raskineš, nedelju dana ne prođe bez svađe. I sve tako to se nama ponavlja, a ja te volim najviše na svijetu. Dosta mi je da ja plačem u životu, da tugujem sve jače. Želim samo malo da se opustim, da nešto lepo ja doživim. Dan za danom sve gore je, ti si počela da me ucenjuješ. Ja tebe malo mnogo volim, veruj mi, to me mnogo boli. Ja sam svestan da nama došao je sada kraj. Ti ideš od mene, ja ostajem sam. I sve je uzalud kada ja volim te. Bez tebe mala ne živi mi se. Okej, slušaj sada. Da li ponekad razmišljaš šta smo prošli ti i ja? Da li ponekad setiš se na naše dane jedina? Sada tužan sam, a šta mi to mala vredi sad, kada ne mogu ja da te vratim. Ti si sada njegova. Sada tužan sam, a šta mi mala to vredi sad, kada ne mogu ja da te vratim.